Kažem, kod nas je centar klastera Vrtić Lane i Vrtić Lane se priprema za organizaciju stručnih poseta. Inače, uopšte, centri klastera jesu jedna od najznačajnijih mera za unapređenje kvaliteta vaspitanja i obrazovanja i jedna od najznačajnijih mera za bolju, bržu i lakšu implementaciju novih osnova programa godine uzleta. Što znači da će ti centri praktično primati vaspitače i vaspitače medicinske sestre iz drugih predškolskih ustanova koji će dolaziti kod nas da jačaju svoje kompetencije za primenu godina uzleta i praktično da uče. A mi smo bili u obavezi da razvijamo kvalitetnu praksu i da budemo zaista primer dobre prakse. Ono što je za nas vrlo značajno, pored opreme, to je da smo imali niz besplatnih edukacija. Znači, svi naši vaspitači su učestvovali u nekoliko besplatnih edukacija za vaspitače, saradnike, medicinske sestre i direktora. Takođe su svi vaspitači dobili i priručnike koji su rađeni posebno i usklađeni sa onim što podrazumeva primena novog programa i rad po novom programu. I takođe smo imali mentorsku podršku godinu dana, gde smo zajedno sa mentorima razvijali realni program, uređivali unutrašnju spoljašnju sredinu, formirali prostorne celine i praktično rešavali sve probleme na koje smo nailazili tokom edukacije za primenu nove programske koncepcije. Vrlo je značajno, istakla bih i kontinuiranu podršku Centra za interaktivnu pedagogiju koju smo imali od eminentnih stručnjaka profesorke doktorke Živke Krnjaje i profesorke doktorke Dragane Pavlović-Breneselović, koje su naravno uvek tu bile na raspolaganju, uvek za neka naša pitanja i koje su i realizovale poslednju obuku koju smo imali, a to je obuka vezana za organizovanje stručnih poseta. Stručne posete ćemo organizovati od kraja januara 2023. godine. Do tada ići ćemo u posetu ostalim centrima klastera. Znači, naš tim Vrtić Lane posećivaće ostale centre klastera i u toj horizontalnoj razmeni razmenjivaćemo neka naša iskustva i učiti jedni od drugih. S obzirom da sam govorila o Vrtiću Lane i o opremanju Vrtića Lane kao centra klastera, moram da kažem da, s obzirom da ćemo dobiti dosta opreme, didaktike i nameštaja, sva ona oprema, pošto smo mi još jednom u ranijem periodu dobili takođe vrlo značajnu opremu preko projekta IPA 2014 i takođe smo imali neke značajne donacije u saradnji recimo sa Rotary klubom, kada smo takođe dobili opremu i nameštaj usklađen sa praktično potrebama rada po godinama uzleta. Sva ta oprema biće usmerena na ostale vrtiće. To mi je prosto bilo važno da kažem zbog roditelja, da su edukovani svi vaspitači, da će ta oprema biti usmerena na ostale vrtiće, jer će ovaj vrtić biti u potpunosti opremljen sada na ovaj način, kroz projekat inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje i da kroz horizontalnu razmenu i svi ostali vrtići zaista dobijaju sve informacije koje stižu i do centra klastera.